Dolazi vamo, bro, ali dolazi vamo. Ne, mi smo se zaglavili ovdje. Šta da radimo? Daj ruku, držaj se ja. A, kukaj mi stopu. Ljudi, šta se sad desilo? Danas idemo u najveći akvapark. Spuštat ćemo se niz velike tobogane. Čak postoji bazen sa talasima. Čekaj, kako si se to obukao? Gde ideš u Tursku? Idemo u Budvu, u Neliš. Gde smo rekli? Ipak moraš, brate. Ne loš. Ja tražim se jedan papuče, brate. Da vidim. A gde su ti bile? Evo ovdje. Pa bile su, brate, tu. Ljudi, ocenite mi izgled od 1 do 10 fizički. Vreme je da vas provozam u mom novom autu, tako da danas... Ne, čekaj. Izvolite. Mogu si, brate, bar za video da sedem da vozim, brate. Neka, nemam ja toliko dobro osiguranje, evo, stabilno na nogice motra. Barem samo da izađem, samo da izađem. Evo, saš da izađeš, nikakav problem nije, brate. Samo... Evo u koji akvapark nas je on doveo. Pa Ćofi, ne ovaj akvapark. Pa mora, brate. Brate, ali ga mora... Moram ali onda se osveži, brate. Pa ti ga prljaš, brate, više nego što ga pereš, gle ovo. Sabi ti iz prsku, nego neće. Wow, majmuni. Vidio kako se pere za 100 dinara. Najmanji auto na svetu, 5 žetona mu treba. Ti si se vozio do ovde, ja do Novog Sada. Baš me briga. Ajde, izlazi. Brate, e pa neću ni didan, brate, ili ja? E, ne moraš ni didan. Svratili smo malo da jedemo. Tvoje će biti baš ima da pljuješ vatru, ljutu picu. Dobro, brate, ja je probao, baš je dobro. Pa gde si je probao? Očima. Njemu sve kaplje, brate. Jo. Šta si ti uzela? Ja sam uzela picu koja je veća od moje budućnosti i ne znam kako ću da jedem s portezom. Stvarno je pica veća od nje. A pogledajte, gospodin. Dođemo u sred ničega i šta radi ovaj Peđa? Pošto mu zubi mnogo smrde i ne želi u akvaparku će verovatno da mu gledaju zube kad uđe u vodu, pa... Daj meni, brate. Čekaj, ja imam protezu, daj meni. Oh, hell no, man. Pljak! Brat, moramo gledali zube, jebo, moram opet. Pljak, brate! Zašto si uzem moju četkicu? Peđa, daj mu vodu. Zadrži je Ćofi, brate. I Peđa, ćeš prati ikada zube sad s ovom četkicom? Ne, ostavite me. Ne pada mi na pamet, već su smrdala. Deca do 110 cm imaju besplatan ulaz. Je, sreće pa imamo jednu takvu. Hajde, molim vas. Ali pogledajte, cene uopšte nisu naivne. Odrasli, čak 1500 dinara, ali posle 4. Ali ti plaćaš sve, praskako je bukvalno. Dobro, ako ja plaćam sve, ja odoh. Aj, stavi kilo ako možeš, brate. Ovo je puder, brane. Vi mislili ono tamo najveći tobogan, a gledajte sad ovde. Op. Kako je dobro, alo. Vi nemate osjećaj koliko je ovo veliko zapravo, ali gledajte sada. Tu i gledajte u daljini tamo još tobogana. Najlepši deo, brate, ovako kad me masira. Ljudi. Kad je bio kao sir, brate. Gle ovo kog sam bio, kog sam odvrat. Imam najgore telo u univerzu. Brate, što si me prsnula sa tim sad... O moj Bože! Nisi prsnula samo, prsnula si skroz na mikrofon. 350 eura. To mora lagano i sa puno ljubavi. Ako je ovo s puno ljubavi, aj! To boli, dete drago. Koliki stomak, brate, nije, ja sam mislio da ja imam najveći stomak. Novke, pa... Ako ste mislili da sam ja beo, pogledajte ovo. Novke, nogu si mi zaboravio. Gde sam je zaboravio? Ušli smo u bazen koji je bukvalno plitak, svi stojimo u bazenu, sem Šmige. Gde je Šmiga? Šmiga jedino ovde može da pliva. U njoj je ovo duboko, a nama, gle. Alo, ne prskaj, majmune jedan, debeli. Sada ćemo da vidimo ko je najbrži. Džape, Neksa, ili Ćofi? Ćofi se udovio. Ćofi se udovio. Ja iskreno mislim da sam ja najbrži, ali neću da sudim debelima po koricama, tako da vidjet ćemo. Sad! Ko je ovo? Peđa, panovke? Neksa i Ćofi se stvarno udavio. Ja, udarali smo sve, bukvalno smo udarali laktovima. E, to što si loš, nema vađenja. Da, nema opravdanja to što si loš i što si spor. Ćofi, brate, držim telefon. Kakav lik, ja rekao ajkula. Ovo mi je ljudi golem iz Minecrafta. Čuva seljake. Znači, za početak jedno zagrevanje, idemo na najlepši tobog. Ovo bukvalno je smešno koliko je lagano. Ovo me strah, brate. Ne ovde. E, nekad. Pošto mi nisu dozvolili na ovaj tobogan zbog visine, odlučio sam da se spustim na ovaj beli tobogan koji je takođe veoma lak.
za decu. Vreme je za ovaj tobogan koji ima čak i staklo na sebi. Sad idem na žuti sam, pošto žuti ne može dvoje, ne može sa gumom, tako da moram da idem sam. Jedina opasnost je što postoji staklo napolje, tako da ću proći, bukvalno ljudi će me vidjeti napolje. Ljudi, apsolutno sam, ulazim, plašim se malo jer sam sam, ajmo da vidimo. Moram da se nagnem da bi se oprče. Jao, majko moja, jao, jao, živote moji, jao, rižoto, i rižoto, oči me preko, a staklo, a, sad sam se video napolje. Pa nije toliko brzo, šta bre, nije brzo, kreće da bude brzo, a, rižoto, rižoto, evo ga, sad će u vodu. Kako je vrelo, brate mili. Kao se roštilje. Ja stvarno želim da idem ovdje. Ajde, molim te, molim te. Ajde, trči tamo, ja ne mogu. Deći raj. Kic, parazit. Čekaj, ljudje, mene neko zeza. Pogledajte ovo, koja je dubina. Njemu je bitno da je lepo. Sedi, sedi dole. Evo ga, sedi. Imaš 50 godina i to ti je zanimacija. Čofi čeka da se ova kanta napuni, ljudi. Ajde, guraj. Ajde, mali, guraj. Ajde, guraj se mu tako. Obasilo se. I šta radiš? Ovo je sa mnom, gaj, si uživo. Peđa, sedi i snimi 24 sata u autu. Stojanom u autu. Da vidimo da li špiga sve. Opa, sve, 1,50 m, bravo. Idemo, nek se ja, a pogledajte špigu, ona mora sam. Treba se popeti do gore, iskreno malo me je strah od zelenog, nisam se odavno spuštao na tobogan. A tek je prvi sprat. Sada je vreme za malo strašniji tobogan, u pitanju je ovaj zeleni. Ulaćem me, brat, ajde. Ulaćem, ulaćem. Znaš koliko me je strah? Evo sam vam 0,5, a? Ti krećemo. Dobro što imaš plic, mogu da vidim sve, brate. Ljudi! Ljudi, predobre! I sad treba da pogodim ovu rupu u sredini. Upadno kao veca. Ajde, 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 ajde. Evo, prdut ćemo se. Da upačke ćemo da se obrnemo. Da ćemo sad da upadnemo. Upaćemo. Gledajte sad koliko smo sporiti. Ljudi, zaglavili smo se izgleda. Ne, mi smo se zaglavili ovdje. Šta da radimo? Ajde, guraj! Guraj! Hoćemo unazad! Guraj, nazad, nazad! Ajde! Idemo unazad! Plašim se! Ja sam mislio da ću da udarim glavom. Kreno je bilo predobro! E, se uplaši, a? Svaka sviša pozadije, znači, ovo je haos bio. Odešao! Odešao! Ostaj, ajde probamo nazad idemo. Čofi, moliš ti to, ajde. Ajde, drži, daj ruku. Daj ruku, Čofi. Daj ruku, daj ruku. Držaj se te ja, daj ruku. Ovo mu još gore. Ovdje ga će ljudi možete sa gumom i bez gume, kao reka je. Ko je ovo? Nisam. Šta ćeš ti tu? Gle ove ribe ovdje. Kaki talasi. Pa kako da ti bacim 5? Mi ove godine uopšte nećemo pocrneti zato što sunca nigde nema. I ovo malo sunca što ima, zaklonio mi je čovjek. I čeka da idem u baze, ne mogu ni da se odmorim. Ja ću pircu, pa bi kuglu sladoleda i baklavu jednu. Uvijek mi je čudilo kod ljudi sednu i pričaju što hoće meni. Kao da sam ja konobar da ću im doneti. Vreme je da krenemo na malo strašnije tobogane. Ali pre toga ću da se zagrejem na ovom žutom. Sad idemo na žuti. Žuti je, brate, 10 puta brže nego beli. Braćo moja, naletite na krivinu. Gora nego... Dobre. Dobre, ovaj žuti je strašniji od ovog, ali nije puno. Sada idemo na zeleni, ljudi. Pošto idemo na zeleni, za njega smo uzeli ovaj sa 3 mjesta. Ja ću vratno biti poslani da mogu ja lepo da snimam. A to je rekao zato što se uplašio, ja ću biti prvi, ljudi. Najopasnije je pozadi jer ti se okreneš na drugu stranu. Tamo za snimat. Najveći problem kod ovih sa 3 jer moraju da se nose. I evo vidite kako nose.
problem sa tri jeste da će jedan ispasti, brate. To je problem. Gledaj. Čofi ima 150 kila. Malo se plašim, iskreno. A ja ću prvi, ali to je bukvalno najgore nešto. Baš me je strah, baš me je strah da ne ispanem. Da sam se vezao. Kako da se veže? A dosta nas je kruži. A dobro. Kako mi stopo? Kurišo! Ispao sam iz gube pri kraju. Gde nam je Nexa? A evo ga ovde. Ušla mi je voda u uši, udario sam se i guzicu i ruku i sve živo. O, koji adrenalin, ljudi, vi ne znate. Ja sam to gledao preko kamere, da sam uživo gledao možda bi se uplašio više. Šta? Šta gledaš? Talas si kreće za malo više od 30 sekundi. Da, za malo više pišti tačno za koliko sekundi. Ali ja dok izgovorim, onda se spusti broj. Kako na moru, brate. Ovo je na moru, brate. Dešava ovde. Kupljaju se ljudi oko mene. Talasi nisu veliki problem, nego je problem kad se samo dete zalepi za tebe, brate, jer ga oduvo talas. I posle kaže Srbija nema more, brate. Ja na plavi ne idem. Dolazi vamo, bro, dolazi vamo. Dolazi vamo, ajde, bro, dolazi vamo, ajde. Ajde. Čekaj, ti si smeo da se spustiš ovde. Nije strašno. Koga pratiš najviše? Ne, ne, mene, rekla si malo pre šmigu, slagala si me. Ja sam šmigu i tebe. E, tako, bači. Tada će Čofin iz ovo najveće. 100%. Evo ga Čof. Kao! Čofi, otišao! Sad je Šmiga! Šmiga je probala! Ovo je najveći strah u mom životu! A šta je? Ljudi, šta se zadesilo? Drži Peđa to! I lepo nagni facu, brate, uopšte ne ispiraš lepo. Ajde, čovječ, ne mogu da čekam više, brate, ne dalje ispiraš. Samo priđi bliže vodi! Pa majmune, jedan! Pa ne može, zato što ne držiš glavu na vodu. Brate. Ajde, idemo. Bro, brate. Samo nagni glavu bliže vodi. Tako, brate. Možda ne radi ovo, brate. Ajde, probaj to. Ali moraš, nije do tebe, nego moraš da nagneš glavu i podigni glavu gore. Zato što ti je sve po licu. Sve ti je po licu, brate. Jer ja to imam... Ja imam penu u kosi. Znači, ja ne mogu da verujem. Znači, on je sipo, krenuo se do snima mi sipo i meni. Kakav si ti lik, ej? Brišem se puna kosa pene. Ja mislim, zezaš Peđu, on i mene. Uvijek se on čeka, debeli, gledaj ovo. Nikoga nema nigde. Ostali smo sami u celom akvaparku. Morali smo da požurimo kući jer je krenula oluja. Ne možeš da jedeš jer svi slikaju i snimaju. Pa brate mili. A gle on jadan, on ne može. Ja najveći moram uvijek iz kadra se pogledati. Ali pogledajte koliko je lepo ovde. Ceo restoran i onda imate ceo pogled na Novi Sad. Ja, dobri su ti ove krompiriće na tiskavu. Ja jedi krompiriće, ja jedem tvoje više. Đape zaspao ovde na krevetu, a pogledajte šta je dobio. Novu četkicu, brate. Ima se probudi nikad srećniji. Danas je bilo predobro, vidimo se u sledećem vlogu. Ćao!